I ove godine mališani će moći da posete ulicu profesije i ulicu odgovornosti. Roditelji mogu da prijave bebe za trku, a trudnice se mogu prijaviti za izbor za najlepšu trudnicu. Ovogodišnja tema festivala porodice je Srbija po meri mladih. Od ruralnog dvorišta, znači priče koja afirmiše selo, kućne ljubimce, očekujemo jedno selo iz blizine Novog Sada, da ga sad ne prozivam, ali očekujemo da ćemo dobiti gusana sa leptir mašnom, bit će zanimljivih stvari na temu ulice odgovornosti, humanih akcija, znači jedna velika radionica na kojoj deca treba da nauče šta znači biti human, zašto treba biti human, jer Novi Sad ima taj imidž i treba dalje da ga neguje. Festival organizuje Interarta, ovogodišnji partner je studentska organizacija AISEK. Kreiramo neke svoje projekte na kojima želimo da podignemo svest dece, da li multikulturalnosti o značaju preduzetništva, o značaju ekologije i slično, tako da jedva čekamo deca dođe da vidimo, s obzirom smo se zaista trudili da te radionice približimo deci i da podignemo svest o njima i da nakon toga oni zaista znaju zašto je to bitno i kako to mogu kasnije da iskoriste. Organizatori pozivaju roditelje da decu prijave putem Facebook stranice Baby Exit Festival. Istim putem se mogu prijaviti i trudnice koje žele da učestvuju u izboru za mis. Takođe, Baby Exit traži partnere koji će profesionalno pomoći u radionicama za decu. Zegin apoteka je zadužena za zdravstveni deo, dok će Nestle ispričati svoju slatku priču. Kuće koje žele da pomognu Baby Exitu mogu se priključiti projektu.